Bajatović ne očekuje drastičan rast cena nafte, ako sve zaustavite onda ćete imati još više ratova. Direktor Srbijagasa Dušan Bajatović ne očekuje rast cena nafte na svetskom tržištu u narednom periodu toliko da bi bila ugrožena kompletna svetska ekonomija. Neće biti dozvoljeno da cena nafte sigurno u narednih godinu ili dve dana poraste toliko da ugrozi celu svetsku ekonomiju, jer bi to onda zaista bio jedan krah koji bi prizvao ratove. Gde god stignete, rekao je Bajatović za TV Prva. Prema njegovim rečima, neke ozbiljnije promene, kada je reč o ceni tog energenta, tek mogu da se očekuju, jer kako je dodao, u Rusiji su izbori izvesni, mora da se sačekaju i izbori u Americi i u Evropskoj uniji. Nisam siguran da velike sile Amerika, Rusija, Kina, ali i Evropa, koja više nije ni politička velika sila, kao i one ekonomije koje su u rastu, dozvoliti da sada zbog ratova ili zbog obojenih revolucija dožive pad. To je pročitana igra kolektivnog zapada i ljudi će želiti tome da se suprotstave, rekao je Bajatović. Kako kaže, nagli skokovi cene nafte su uglavnom služili za proizvodnju nekih špekulacija, trenutnih promena odnosa na berzi, kao i povećanja zarade. Niko ne želi da rast cena nafte bude toliki da baš sve zaustavi. Jer ako sve zaustavite, onda ćete imati još više ratova, još više ekonomskih kriza, još više obezvređenja novca i još veću inflaciju, smatra direktor Srbijagasa. Bajatović je ponovio da Srbija, kada je reč o energetskoj bezbednosti, ne treba da brine, jer u skladištu gasa Banatski Dvor ima nepipnutih, a plaćenih 380 miliona kubnih metara zaliha gasa. U Mađarskoj imamo 170 miliona kubika gasa plaćenih. Vučemo iz Rusije 8 miliona koje moramo da uzmemo, a još 3 miliona kubika fleksibilno, i to je ukupno 11 miliona kubika tog energenta, a vučemo nešto gasa, iako ne velike količine, iz Azerbejdžana. Prema tome nemamo razloga za zabrinutost, rekao je on. Kada je reč o računima za gas, Bajatović je rekao da građani ne treba da brinu i da niko neće biti oštećen i platiti više ni paru, ističući da je rok za plaćanje računa produžen do danas, odnosno 31. januara. On je podsjetio i da je sve što se dešavalo oko decembarskih računa za gas jedna knjigovodstvena zavrzlama, jer Srbijagas nije mogao da isporučuje račune zbog štrajka u pošti, pa nije fair da se zbog toga građanima zaračunava kamata. Prema njegovim rečima, sa januarskim računima ispeglaće se knjigovodstvena greška nastala zbog toga što Pošta Srbije nije radila. On je naveo i podatak da Srbijagas mesečno izdaje 160.000 računa za individualne potrošače, a godišnje izdaje 1,2 miliona faktura. Bajatović je naglasio i da Amerika danas isporučuje 45% gasa u Evropu, što je 17 milijardi kubnih metara, a da je ruski Gazprom isporučivao 2021. Evropi 205 milijardi kubnih metara. Gazprom je i dalje drugi snabdevač Evrope sa nekih 10-12 milijardi metara kubnih. Samo što to sad ide preko tečnog prirodnog gasa, pa se švercuje. Još nije prestala kupovina ruske nafte, objasnio je on. Izvor: Tanjug.